u novoj epizodi. Lenka, ona i gala. Da. Ja? Tamo u lobiju je ko na železničkoj stanici. Neće ona baš moći mnogo tu da švrće. Pa imaće vremena zato što neće više biti u lobiju. Nego? Moram da ti se zahvalim. Može. A zašto me celog života ne podaštavaš? Ja, Gabriel. Uvek moraš da se porediš sa bratom. Pa on je nekako uvek za nijansu više tvoje dete. Ja mogu da veram. Igra sudbine. Tajne prošlosti. Večeras u 20. Na prvoj.